Pročitao sam negde kako je jedan vojnik, saznavši da mu je prijatelj ranjen u rovu, potrčao kroz kišu metaka do njega. Pukovnik mu kaže: ne idi, izgubit ćeš uzalud glavu. On ga ne sluša. Ide do prijatelja, nakon izvesnog vremena vraća se sa njim u rov. Ispušta ga. Pukovnik mu prilazi, a zatim prilazi vojniku i kaže: rekao sam ti da nije vredelo. A on mu kaže kroz suze: pukovniče, vredelo je. Pa kako je vredelo? Kaže: pa prijatelj ti je mrtav. Ali je bio živ kad sam došao do njega. I rekao mi je: brate, znao sam da ćeš doći. Zbog toga je vredelo.